Moju prezentaciju. Primetili ste da brendovi, da bi prijeli brendovi, znači ono što nešto, proizvod, usluga, kompanija, čovjek, što god da bi mogao da bude brend, mora da se razlikuje od ostalog. Mora da ima to nešto različito. Spomenuo je BMW. BMW, na primjer, mora da bude različit po nečem od nekog Mercedesa, Volkswagena i gomile drugih automobilskih brendova da bi mogao da bude brend. I pomenuo još jednu stvar, istrajnost, to nešto, mora da traje. BMW se brendira, ako se ja ne varam, pošto se ne bavim već neko vreme brendiranjem, ali koliko se ja sećam, on se brendira kao driving machine. Znači, to nije automobil običan, ne priča o luksuznosti, ne priča o tim stvarima. On je jedna divlja mašina. I ta divlja mašina nije ista danas u 2015. kao što je bila 2010. 2000. 1990. i neki tako dalje. Znači, taj neki proizvod se menja da bi brend ostao isti. Znači, brend mora da ima identitet da bi u stvari mogao da bude brend. I sada dolazimo do ove priče. Znači, ako googlate, na primjer, pošto je to danas najčešći način dolaženja do bilo kojih informacija, vidjet ćete da se identitet definiše na takav način da je to nešto, znači, da bi neko imao identitet, mora da ima nešto što je različito od svih ostalih, znači nešto što niko drugi nema, s jedne strane, s druge strane, to nešto treba da traje u vremenu. I sada je moje pitanje, koji je to jedinstveni nepromenjiv element internet prisustva? Da možete ovako vi da odgovorite, onda odmah pređem na sljedeći slajd. Internet domen. Zašto? Zato što je svaki naziv internet domena jedinstven globalno na internetu. Recimo, pitajte.rs kao takav je naziv domena. I ne postoji još jedan pitajte.rs bilo gde u svetu. Jednostavno, nema načina da postoji. Jedinstven. A u vremenu će trajati onoliko dugo i biti vaš, vezan za vas, onoliko dugo koliko ga registrujete. Znači možete da ga registrujete konkretno kod nas na do 10 godina, ali na svakih 10 možete na sljedećih 10. Znači teoretski može večno da bude vaš i uvek će biti jedinstven. Zašto je domen bitan? Zato što je domen sastavni deo vaše web adrese i vaše mail adrese. I to su dva elementa vaša. Vaše prisustva na internetu koje u stvari definišu vaš identitet. I sad ćemo u ovoj priči od recimo 15 minuta pokušati da vam dočaram kako to u stvari izgleda na internetu. Znači, ako smo se dogovorili da je domen to nešto što vam je neophodno da bi imali identitet na internetu, ok, da li je moguće registrovati bilo koji domen i rešiti svoj problem identiteta? Ne baš svaki, zato što je vrlo bitno kako vas Google vidi na internetu. Pogotovo interesantno u zemljama kao što je Srbija, gde se pretraživanje interneta preko Google-a dešava u nekih 98 do 99%. Znači, u nekoj Rusiji Google nije toliko bitan, a u zemlji Srbije jeste. I onda vam je jako važno kako vas Google vidi na internetu. Šta Google kaže? Kaže sledeće, da je 97% korisnika traži lokalne preduzeće online. Znači, koliko god bi mislili da je potpuno normalno i da većina ljudi nešto traži po inostranstvu, po ne znam, nekom Amazonu, eBay itd. Razmislite o tome ako vam treba autolimer, ako vam treba roletner, ako vam treba da kupite veš mašinu, ako vam treba bilo šta od takvih, hajde kažem, prizemnih stvari, vi ćete to tražiti u nekom krugu od 50 metara ako možete oko sebe. Ako ne može baš 50, tići ćete na 150. Možda ćete ići na kilometar, dva, ali nećete otići 4 zemlje udaljeno od Srbije da kupite tako nešto, pošto nije baš uvek sve najjednostavnije naručiti pa da vam dopreme iz belog sveta u zemlju Srbije. I ovo je Google-ova zvanična statistika, znači bilo gde u svetu, bilo koja pretraživanja, 97% svih pretraga je lokalnog karaktera. Na sajtu koji je takođe zvaničan Google forum, čovek koji se zove John Miller, inače je Google-ov web trend analist, kaže sledeće. Uopšteno govoreći, mi koristimo country core top level domen, odnosno nacionalni domen bilo koje zemlje, za geotargetiranje. Odnosno, oni po nacionalnom domenu prepoznaju da li je neki sadržaj nekog domena namenjen određenom tržištu u određenoj zemlji. I kaže, u takvim slučajima dajemo malo veću težinu tim sajtovima na tim domenima u pretragama. Kaže, ako su relevantni. Znači, ako zaista taj sajt je na domenu nacionalnom i namenjen je državi toj odakle, ajde da, što kaže, mnogo ne filozofiram, ako je na RS domenu, namenjen je po njima srpskom tržištu,
oni će u pretragama dati malo veću težinu, odnosno malo će gurati u pretragama one sajtove koji su na nacionalnim domenima. Šta to znači? Ako imate potpuno različite sajtove, neke na RS, neke na Kol, neke Nogi itd., koji pike to ne važi. Ako imate neke sajtove koji se bave sličnim stvarima, znači, hoću kažem, nije bitno na kojim su domenima, ako su razbucani, jedni se bave, ako znam, lekovima, drugi automobilima, treći popravka maloletni itd., onda to nije bitno. Ako imate sajtove koji se bave istim stvarima, na različitim domenima, u lokalnim pretragama, ti sajtovi na nacionalnim domenima će biti bolje pozicionirani u Google-ovim pretragama od onih sajtova koji nisu na nacionalnim domenima. Šta je zajedničko svim ovim brendovima ovde? Osim što imaju logotipe onako kako ih je Ćosa objasnio, što koriste sve moguće boje itd., što su 16x9, odnosno 4x3 itd., zajedničko im je to da su skoro svi prisutni u zemlji Srbiji. I 92% svih ovih kompanija koje se ovde vide su na RS domeni. Trenutno mislim da nisu samo Facebook i Adidas. Znači, svi su prisutni na RS domenu. Zašto? Zato što su lokalno prisutni, znaju sve ovo što je Google ispričao i žele da budu među tih 97% lokalnih pretraga pozicionirani najbolje moguće. Iz prostog razloga što je i Google prisutan na RS domenu i u lokalu pretražuje i sve oni to znaju i žele da budu što bolje pozicionirani. Recimo, ako pretražujete McDonald's, znači McDonald's onako kako se piše u originalu, prvo će vam se pojaviti McDonald's.rs. Znači, ja nisam pretraživao na ćirilici, što bi Google očekivao kad radim iz Srbije, jer on nema problem s tim da li je naše pismo latinica i ćirilica, po njemu je ćirilica. Ja sam pretraživao onako kako se piše. I od 173 miliona sajtova, on je na prvo mesto stavio McDonald's.rs za pretraživanje iz Srbije. Postoji recimo uvreženo mišljenje da veliki međunarodni i globalni brendovi itd. koriste .com domen kao domen sa koga se obraćaju celom svetu. Ajde vidimo šta radi Coca-Cola po tom pitanju. Znači, Coca-Cola.com koristi svoj .com domen praktično kao, ajde da kažem, telefonski imenik za sve svoje, odnosno za svoje globalno prisustvo. I oni praktično na svom .com domenu imaju izlistana sva područja, sve kontinente gde se nalaze, znači tu je od severne preko Južne Amerike, Evrope, Evrazije itd. Pa kad kliknete na taj neki region, onda dobijete listing svih država gde se oni nalaze. I u svakoj od tih država su oni prisutni na lokalnom nacionalnom domenu. Znači, pošto je ovo Evropa, mi smo takođe tu negde, Coca-Cola je prisutna na RS domenu. Kao što je u Hrvatskoj prisutno na HR domenu, kao što je u Bugarskoj na BG domenu itd. Svuda u svetu je Coca-Cola lokalno prisutna na lokalnom domenu. Zašto? Zato što je potpuno logično da bi se približila svojim korisnicima u lokalu. Oni moraju da pričaju na lokalnom jeziku. Znači, u Srbiji pričaju srpski. Koriste lokalno pismo, koriste lokalnu valutu. Definišu cene prema lokalnoj kupovnoj moći. Vode računa o lokalnim praznicima. Pa onda kada rade nekakve promocije, rade vezano za te neke lokalne praznike. Znači, maksimalno su lokalizovani. Ako je to tako, zašto ne bi koristili lokalni nacionalni domen, koji između ostalog u Google promoviše praktično u svojim rezultatima pretrage. I što Coca-Cola recimo ne bi radila sve ovo kad radi i sve ovo? Znači, ona je u offline na svakom dovoljno velikom tržištu, da bi se njima isplatilo da se bave ovako nečim, prisutna potpuno lokalno. Znači, ovde nećete praktično naći engleski jezik osim ovog ovde Enjoy. Znači, imate arapski, imate ćirilicu, imate sve, samo nemate Coca-Cola. Jer oni hoće da budu prisutni maksimalno lokalno, na lokalnom tržištu. Da li koriste društvene mreže? Naravno da koriste društvene mreže. Ali kako? Nećete naći jedan ozbiljan brend koji je svoje prisustvo na internetu izgradio samo na nekoj društvenoj mreži. Znači, društvene mreže su super, to su ono što kažu kafići, svi su prisutni tamo, ali nikad niste videli nikog u kafiću koji je došao sa džakom proizvoda, slučio na sto vaš i kaže, vidi šta svi moće da kupiš nešto. To se tako ne radi u kafićima. Nego se ispričate, popijete kafu, upoznate se, onda pomenete, znaš, ima nešto interesantno, da li te zanima, kako da me ne zanima, aj dođi kod mene u moj ofis da ti ja pokažem o čemu se radi. Znači, sve to lepo, ispričate se vi na Facebooku, na Twitteru,
na Pinterestu i tako dalje, ali onda dođete na svoj sajt i tamo prezentujete sve ono što imate da prezentujete, tamo zatvarate celu priču. To je ista priča i za fizička lica. Znači, jeste odete u kafić i sve to lepo i krasno, ali ne radite tamo, nego posle se vratite kući, svoje kuće. Znači, niko niti živi u kafiću, niti ima svoju kancelariju u kafiću, iako se mnogi poslovi tamo, o poslovima se priča, ali morate da imate nešto svoje. Zato što su to sve tuđi domeni. Znači, svako ko vodi računa o sebi, o svojoj kompaniji, o svom brendu, razvija svoju celu priču na svom domenu, nečemu što je njegovo. Zna se čiji je Facebook kom. Postoji jedan jedini vlasnik, svima je poznat ko je. Zna se čiji je Twitter kom i tako dalje. To su sve tuđi domeni. I vi možete svesno ili nesvesno da napravite neku grešku u svom tom bistvovanju na toj nekoj društvenoj mreži i da izgubite taj svoj profil ili tu svoju stranicu. Gde je onda tu vaš identitet? Znači, to nije teoretisanje. Sigurno dobar deo vas zna bar nekoga ko je izgubio neki svoj profil na Facebooku zato što se negde nešto desilo, što je se kosi sa pravilima Facebooka. To je Facebookov domen, njegov sajt, po kogod društvena mreža delovala nešto maglovito, veliko i ne znam šta. To je sajt, najobičniji sajt postavljen na nečiji domen. Naravno, nije baš najobičniji, malo kompleksniji, ali to je nečiji sajt, neko je propisao pravila korišćenja tog sajta, prekršite neko pravilo, hvala, doviđenja, nema vas više na tom sajtu, gde ste onda vi? Mi volimo granicu to da zovemo internet podstanarima, zato što kao podstanar ste negde prisutni, gazda kaže, slušaj prijatelju, ne sviđaš mi se više, nije bitno zašto. Hvala, doviđenje. I vi, umesto da budete svoj na svome, vi postanete onda internet beskućnik. Da bi bili internet vlasnik, treba vam nešto vaše, to nešto vaše je vaš domen gde možete vi da radite bukvalno ono što vi hoćete. I zašto svi razmišljaju na takav način, mislim, od ovih ozbiljnih firmi? Zato što imaju u vidu ovo. Znači, ovo se nije davno desilo, ovo je vest iz aprila ove godine. Kada je praktično Google Plus prestao da postoji kao takav, znači pocepao se na dve mreže i tako dalje, tu se sad priča razvija dalje, ali to više nije to, to nije onaj Google Plus koji je bio, kao što recimo MySpace i dalje postoji, ali daleko je od onog MySpace-a koji je bio nekad. Znači društvene mreže danas jesu, sutra nisu, mogu da se ugase, mogu da se promene, može svašta da se desi i svi vi koji vežete svoj identitet za društvenu mrežu, ste u ozbiljnom problemu ako se toj društvene mreže nešto desi, a vi nemate načina da utičete na to, to nije vaše, to je nečije. Dojadilo mu više se bavi time, hvala, doviđenja, ovo dojada pecer. I šta je s vašim identitetom, osto negdje u nekom, nekoj crnoj rupi. E sad, ako smo bar malkice uspio da vas ubedim da identitet zaista jeste vezan za domen, sad ću pokušati da vas ubedim koliko je briga o identitetu zaista i briga o domenu. Znate svi za Nevenu iz Leskovca hemijsku industriju, davno više nije ono što je nekad bilo, ali svi znamo za nju. I ako googlate, recimo, Nevenu iz Leskovca, dobit ćete ovako neku stranicu gde piše da je nevena.rs stranica, odnosno web adresa Nevena iz Leskovca. Svi kažete, ok, odem ja na Nevenu.rs da vidim šta mi nudi Nevena iz Leskovca. I dobijete ovo. Znači, nije grešno. Stvarno je Nevena.rs. Možda je ovo stvarno Nevena iz Leskovca. I možda vam možda vam zaista zanima šta vam nudi ova Nevena iz Leskovca, ali to nije ona hemijska industrija zbog koja ste došli na taj sajt. Šta se desilo? Umeđu vremena su oni ispustili svoj domen, Nevena ga registrovala, postavila sadržaj koji je njoj zanimljiv za njemu, ciljnu publiku, a ona druga Nevena iz Leskovca, hemijska industrija, se iskreno nadam da se danas neko češka po glavi, pita se šta mu bi da tako nešto uradi, da sebi dozvoli tako nešto. Da to nije samo domaći ovaj egzotičan primjer, pogledajte ovo. Znači, svi znate za Heineken. Oni su na svoju bocu stavili QR kod, napravili kampanju, znači napravili neki mikrosajt na nekom svom domenu, postavili QR kod koji vodi na taj, na tu web adresu, na kampanjski sajt, i tako dalje, i tako dalje. Čovjek iz Nemačke uzme kečap, vidi kečap je još uvek važeći, ima QR kod, znači valjda je QR kod važeći, klikne na QR kod i ode na porno sajt. Znači, to je tako gužvu napravilo u svetu da su o tome pisali i BBC, Independent, Guardian i tako dalje. Znači, pustili su domen koji su do juče promovisali i uložili su ko zna koliko vremena, truda, para da dovedu ljude na tu web adresu, onda su pustili niz vodu i neko je taj domen iskoristio. Mi konkretno u Uradnicu registrujemo domene na 7 godina kad ih koristimo u nekoj kampanji. Baš zato da nam se ne bi tako nešto desilo.
Pogledajte recimo Volkswagen, vjerojatno ste svi čuli sad za ovu frku paniku, nameštanje, izduvne gasove, jeste, nije i tako dalje. Volkswagen je registrovao sve Sachs i Blow domene za koje su mislili da bi mogli da budu interesantni nekom drugom da ih registruje i onda na takvom nekom domenu da naprave sajt na kome bi, ko zna šta, napisali o Volkswagenu. Znači, evo ga, Volkswagen Blows, Volkswagen Diesel, Sachs i tako dalje i tako dalje. Znači, treba razmišljati u svom domenu kad razmišljate i vodite račun o svom identitetu. Druga tačka zanimljiva je mail adresa u kojoj se takođe nalazi vaš domen i koja je takođe jako bitna za vaš identitet. Ovako nešto radimo mi i bilo bi logično da svako ko ima svoj domen to isto radi. Znači, naš domen figurira u web adresi, figurira u mail adresi. To su neke opšte adrese tipa kancelarija etranic.rs i svi mi imamo naše ime, prezime etranic.rs. Međutim, razmišljaju svi na taj način. Ova stranica, s jedne strane, drago mi je što ne postoji, pošto sam neko setio da ovo stvarno nema baš mnogo smisla. S druge strane, mi je žao što ne možete zaista da ukucate ovu stranu i da vidite da je stvarno tako izgleda. Ova strana ne postoji već jednu godinu dana. Znači, Simpo je promenio sve što je tu bilo, ali ovako je bilo. Znači, stvarno je domen simpo.rs, web adresa je ok, i sad kreću mail adresa. Simpo.ku, znači ovo je print screen iz 2014. godine, u tom trenutku koji u domen je mrtav već 4 godine, ne postoji, ne funkcioniše. Sledeća mail adresa je eunet.ju, još jedan mrtac. Pa onda sbb.ku, znači malo im je što koriste tuđe domene i koriste tuđe mrtve domene. Čemu im to služi, pojma nemam, a očigledno su umeđu vremena oni shvatili da ni njima to baš nije sasvim jasno. E sad dolazimo do dve mail adrese, znači konačno jedna mail adresa na simpo.rs, ali za svaki slučaj, za ne daj Bože, imaju i jaku.com, nikad se ne zna kada može zatrebati. I sad dolazimo do marketinga i public relationsa, kažete, to su ljudi koji znaju da komuniciraju, oni sigurno koriste ono što treba. SBB.rs, par je živ ako ništa drugo. I sad još jedan takođe jako zanimljiv primer. Znači, ovo je neki naziv domena KORS, super fantastično, web adresa kako treba, pogledajte mail adresu. I ima on svoj domen, ali s leve strane znaka je, ne s desne, desne je Gmail, a s leve strane je domen. Nešto slično je Voja pokazao jutros u svojoj prezentaciji. Znači, ovo nije jedinstven slučaj, mislio sam da jeste, nažalost. Zašto bi to radili ako imate svoj domen? Znači, ako imate svoj domen, a postavljate svoj mail na neke tuđe domene, pogotovo domene tipa Gmail i tako dalje, to izgleda kao kad bi recimo svoje poštanske sandučje stavili u neki poslovni centar. I sada je vaše poslovno, odnosno vaše poštansko sandučje jedno od mnogih u tom poslovnom centru i onaj ko prima vaš mail sa takve adrese stiče utisak da ste vi jedan od mnogih tamo nekih u nekom lokalu u tom poslovnom centru. Što nije ništa loše biti u poslovnom centru u lokalu, ako to vam odgovara. Ali šta to priča o vašem identitetu? Ako već imate svoje, što se ne bi hvalili tim svojim? Zašto nekome sebe predstavljate kao nešto što niste, odnosno vi ste realno bolji od toga, ali vam je ovo jednostavnije, jeftinije ili pojma, nevam šta, i praktično urušavate svoj identitet iz nekih, ne znam ja kojih razloga. Onda je to stvar kredibiliteta. Kome ćete preverovati? Nekome ko vam se javi sa adrese, ime, prezime, naziv firme, ili sa Gmaila, sa Yahoo-a ili sa providerskog domena. Ovo je ovde poslednje posebno problematično. Takođe, Voja Rodić jutros nešto priča o tome, ali zašto ne valja koristiti providerski domen? Zato što se vežete za svog providera. Znači, vi od njega uzimate neke usluge, ok, lepo, to traje dok traje, nešto se promeni, nešto vam se više ne sviđa i više ne možete dodati od njega. Znači, ako ste bili na jutrošnjem predavanju, Voja pričao, ja pošaljem račun, meni se račun vrati, nepoznat. Ok, nećete biti nesrećni ako ne dobijete račun, ali ćete biti nesrećni ako ne dobijete neki dobar posao, odnosno neku ponudu za dobar posao. Znači, ne možete da odete samo tako od provajdera kojim se više ne sviđa, jer ste se vezali za njega. A pritom, provajderi radi ovakve stvari. Znači, 2010. Telekom je svojim korisnicima rekao sledeće. Svi vi koji ste na glavno.com, sad prelazite na Open Telekom RS i imate 3 meseca, dobijat ćete poštu na stari, posle toga koji pike ne važi,
nemate jednostavno više tu adresu. Zamislite sebe u poziciji da vam se to desi, da sam trebao u roku od 3 mjeseca da obavestite sve koje vam padnu na pamet, i privatno, i poslovno, i tako dalje, da ste prešli na neki drugi domen. Istekne ta 3 mjeseca i vama stigne, pošto ste zaboravili da obavestite baš sve, vama stigne fantastična ponuda oko koje se trudite 2 godine, ali ne stigne do vašeg inboxa, nego završi negdje u jarku. Zašto? Zato što vam je promijenjena mail adresa. Pa onda, 2015. isti Telekom iste te svoje korisnike obaveštava, e sad vi koji ste prešli na Open Telekom RS, da znate da vam je od sad adresa MTS RS. Sad su dali malo više, mislim su 4 i nešto mjeseca dali. Mislim, ako ste jednom preživjeli, preživjet ćete i drugi put. Funkcionalnost. Ako imate mail adresu na svom domenu, imate ime, prezime, jednog zaposlenog, pa drugog zaposlenog, pa trećeg zaposlenog i tako dalje, uporedite to sa recimo naziv firme, eto gmail.com, ovakvi ste vidjeli vjerojatno gomil. Ja se uvijek pitam, prvo, ko komunicira iz te firme preko te mail adrese? Da li je moguće da jedna jedina osoba u celoj firmi komunicira sa celim svetom? Ili recimo na tu mail adresu stigne to što stigne, pa onda svi koji su u firmi čitaju šta je stiglo, pa ko misli da je upućeno na njega, on odgovara preko te mail adrese? Mislim, jedno i drugo je poprilično šizofreno. I sad na kraju, to je stvari promocije, mislim, to korišćenje domena. Zašto bi vi reklamirali Google, Yahoo i vaše provajdere kad možete sebe? Vi vašim provajderima plaćate za njihove usluge, jer oni vama plaćaju za promovisanje njih. Kako ih promovišete? Pa tako što recimo vaše lične mail adrese stavljate na svoje vizite. Vaše opšte mail adrese stavljate na memorandume, koverte, ispisujete po autobusima, ciradama i ko zna čemu. I na taj način reklamirate jedan Google, kome zaista ne treba vaša reklama, reklamirate vaše provajdere kojima treba vaša reklama, ali vam niko nije platio za to. Zašto bi to radili ako imate svoj domen i možete da reklamirate sebe? I sad par savjeta samo na kraju. Znači, izaberite domen prema tržištu na kom nastupate. Ako nastupate u Srbiji, uzmite srpski. Ako nastupate u Hrvatskoj, hrvatski. U Nemačkoj, nemački. I tako dalje. Kom domen nije loš, imate, on je neka opšta stvar. On se ni u jednoj zemlji ne kotira posebno. U svakoj zemlji je potisnut od nacionalnog domena. Ne vezujte svoj brend za tuđe sajtove. Znači, zaboravite Facebook.com, Twitter.com i ostale te neke koji su zgodni za priču, ali ne za identitet. I ne vezujte svoj mail za tuđe domene. Sad sam ispričao zašto. Hvala. Pitanje. Hvala, da li imate neke